Čekaj, Ljubav, jel tebi smetaju moje čarape, a? Meni smetaju. Čekaj, ali imamo peškire. Pa nema, meni su. Pa što nisi ranije uključila mašinu? Pa nisam imala prašak, sad ću ja da uključim mašinu, čekaj, sad ću ja da uključim. Bože, koliko me boli glava. Jel ti se kuva danas, a? Kuvam se. Šta bi? Čorbicu i gulaš, ali onaj, znaš kako, onaj gulaš da se krčka, da se remesi pod šporat i da mešaš, znaš? Jer malo sad kad sam pala, malo sam se ugubila, ali stajat ću pored pored. Sreću, ti si prava žena. Prave žene nikad ne lažu. Ne lažu? Ne. Pa šta je onda prava žena? Mislim, stalno pričaš šta ne valja, muka mi od toga. Okej. Šta radiš, Milice? Milice, Molim? prestani. Svuda su tvoje čarape. Pa molim te, nemoj stalno da pričaš šta ne valja. Guša me, smeta me.